Najavili smo već na početku emisije, jedan od najboljih, najpopularnijih glumaca kod nas i danas sa nama bio je kada smo pričali o filmu Dovlatov. Verovali ili ne, 5 godina je prošlo. Je li toliko? I tada je dobio nagradu Evropska zvezda u usponu. Taj uspon još traje, sad je samo zvezda. Milan Marić stigao do Šarenice. Hvala. Dobro jutro. Jel veruješ da je 5 godina prošlo? Da, evo sad kad ste rekli da, neverovatno, 5 godina. Pa dobro nam došao ovaj. Ali nisi promenio, kod mene je šminka, ali ti se ne menjaš. To je dobro, jel? Da, ne znam, otkud da pitam. E, ajde, gledali smo ovaj prilog. Pa zima ili leto, šta više voliš? Leto. Ja sam letnji dete, tako da leto uvek. Znači, svi ovi koji kažu menjam 3 letovanja za zimovanje, ja se samo namrštim. Isto, ne razumem to. Ne shvatam. Milane, toliko toga je stalo u ovih 5 godina od kad se nismo videli, izuzetne uloge i na filmu i u pozorištu i u serijama. Jel traje još taj uspon? Osmeh imaš, jel to znači da si zadovoljan onim što je stalo u biografiju za ovih 5 godina? Na primjer. Pa, jesam zadovoljan, da. I nekako kad se osvrnem, ponosan sam na sve te projekte, nekako ponosan sam na te ljude sa kojima sam radio te projekte. Srećan sam, ako se već oročimo na tih 5 godina, da, od tog trenutka, od tog Berlina, nekako stvarno se jeste i moj život, i moj profesionalni život, i moj privatni život, nekako jesu krenuli nekim drugim tokom, tako da da, jesam. Da li si se ti promenio za tih 5 godina? Promenila se karijera, da li se ti menjaš? Da li imaš tu taj osjećaj, ili ti prijatelji kažu možda? Pa, znate kako je to 5 godina, samo sam stari, iskusniji, verovatno ono što je neminovno se desiš, da život nosi neke situacije koje vas malo menjaju i oblikuju, jel? Ali, mislim, ne znam ni da li je dobro nastojati da budete isti sve vreme ili da nekako morate da se menjate, da je to nužnost da se promenite. Tako da, ja se trudim nekako da što se mene tiče, te promene meni prijaju, da nekako ne dozvoljavam spoljnim faktorima da me menjaju, već da nekako sve one stvari koje ja mislim da bi trebalo da menjam kod sebe zapravo menjam. Da nekako pokušam da imam kontrolu nad sopstvenim životom. Eto, to je ideja. I da nema mnogo padova, osim onih serijskih, o kojima se priča mnogo ovih dana. Svakako, da. Od plakata koje kad vidimo svi odmah kažemo, jao, Marić će da igra ili igra Lauševića. Jel su te to odmah svi pitali? Jeste bilo prvo pitanje, ali zapravo ja ne igram Lauševića u seriji. Mi smo snimili seriju po motivima knjige Žarka Lauševića. Ja igram nekog drugog glumca, nekog drugog čoveka, nekog čoveka čiji sam ja svet zapravo gradio iz nule. A po motivima njegove knjige. Tako da to jeste meni dosta pomoglo da ne moram da se obaziram, da ne moram da razmišljam toliko o tome kao što je, na primjer, bio slučaj sa, ne znam, Tomom, ili kao što je bio slučaj sa Dovlatovim, ili kao što je bio slučaj, ne znam, sa Čedom, da zapravo postoji taj jedan pritisak gde ipak negde vi sami znate da ću ja sam sebe da pitam koliko ću ja otići u imitaciju, da li to jeste, da li nije. Ovako zapravo ja sam negde gradio neki novi svet iz početka, što nekako jeste meni možda u ovom slučaju bilo olakšavajuće. Ajde tako da kažem. Da li je bolje da se lik ne zove Žarko Lušević ili je bolje da se zove? Ne znam sad kako bi... Pa ne znam da li je bolje ili je gore. Ne mislim nužno da je bolje ni da je gore. Ovo je sad nekako mi smo se odlučili da pričamo priču o toj konkretnoj situaciji, da zapravo iza toga pričamo priču o jednom umetniku koji posle takve jedne situacije... Na tragedije, da. Da. Treba nekako da prihvati, da nastavi. Pa prvo da preživi taj pad i da onda ustane i da vidi šta je ostalo od njega kao umetnika, kao čoveka, kuda dalje i šta dalje. U tom ovoj prevazilaženju si i ti izgovarao neke rečenice o profesiji, o glumcu. Kako su ti padala onako, lično? Jesi li sa Žarkom o tome razgovarao? Nisam sa njim o tome razgovarao. Nekako te sve stvari, ta čitava sekvenca tog intervjua, u formi intervjua, to je sve pred taj događaj. Gde je nama to služilo nekako i dramatučki, suštinski, kao podsjećanje konstantno da se svaka epizoda tako započinje i završava iz prostog razloga što ste vi mogli da imate onda konstantno podsjećanje na to šta je taj čovjek bio pre toga. I sad te sve stvari koje se govore o glumi nekako nisu one neka univerzalna istina o glumi, nego prosto iz tog čoveka, iz njega, iz tog glumca, on tako vidi svoj posao, on tako misli o glumi, on tako misli o životu, on tako misli o trenutnom stanju te zemlje, o kojoj se isto govori, jer prosto nekako kontekst je mnogo bitan za celu tu priču. I taj telop na početku svake epizode koji kaže da je cela zemlja doživjela i duhovni, i moralni, i fizički pad. Da. Jel nisi padao na snimanju? Nisi.
Jesam. Mnogo. Jesam što najgore. Pa imali smo te čitave sekvence tih padova njegovih u raznoraznim ulogama. Što je bilo jako zanimljivo što je to Bojan Vuletić Koretić smislio. Jako zanimljivo. Ja to nisam na početku razumeo šta hoće time da dobije, ali posle mi je bilo jasno da nekako iz svake uloge to jeste neki pad. Pad, koji kao da nagoveštava neka zlost. Si izbrojao. Bilo ih onoliko. Onoliko. Vratio bi se na porodicu nešto kasnije i na Lugu Čeda Jovanovića. Da, na te neke političke stvari. Ali sad da pričam malo o Tomi. O filmu koji izazvao veliku pažnju. Naravno, jedan od najgledanijih filmova kod nas. I interesantno, pevao si. Ali kod nas. Od vas jeste. Dočekali smo novu godinu uz tebe. Jeste, to je bilo van serijsko iskustvo. O tome ćemo za sekundu, ali prvo film je zaista doživeo, ogromno interesovanje publike i bio zapažen. Si zadovoljen na kraju poslom. Ja sam prezadovoljen i stvarno sam jako ponosan, ajde da se ne ponavljam, stvarno jesam, užasno ponosan taj film, zato što mi stvarno nismo znali šta da očekujemo. I ja mislim da je mnogo hrabra bila odluka i Dragana kao reditelja i celog producentskog tima da odaberu mene za glavnu ulogu. Pa jeste, zato što nekako vi pravite biografski film o Tomi Zdravkoviću, pa između ostalog i zbog pevanja, ali i zbog toga što ja realno na prvu loptu ja nisam casting za taj film. I nekako mene i Dragan kada je pozvao, ja sam mislio da on mene suštinski, pošto on meni nije rekao za koju ulogu odmah me zove, nego da on samo snima film i da suštinski bi voleo da me pozove na casting. Ja sad mislio, okej, možda tu sad ima sigurno još uloga. I onda kad mi je rekao za Tomu, onda smo obojice malo ćutali. Dobro. I uradili smo taj casting i ja nisam ni znao šta da... Da, mislio, želeo sam, pošto ja Dragana nisam poznavao pre toga, mi smo se upoznali na tom castingu. I nekako sam želeo da uradim taj casting, pa šta god, nisam znao šta da očekujemo. Što je moje bilo da se pripremim. I onda kad su oni meni rekli da sam ja dobio ulogu, tek onda se otvorio jedno polje haosa. Šta sad? Šta ću ja sad zovim? Sad nema nazad. Ali stvarno, nekako probili smo se i kroz taj scenario i kroz te sve otežavajuće okolnosti u smislu toga da ja ne ličim, razmišljam toga kako sad, šta ćemo tu da uradimo. Šta će da kažu, nije on, da je to taj nos. Mnogo je lepo to što je imao poverenje u mene i što je nekako me pustio da glumačkim sredom, on je to stalno ponavljao, ste buzu zato što mislim da si dobar glum, zato što mislim da to možeš. I nekako mi je otvorio prostor u kom je dozvolio da ja probam nekim drugim sredstvima, ne nužno podsjećenjem, da ubedim ljude da ja jesam taj čovek. I to je poverenje koje ne smete da prokockate. Tako je. Jedva čekamo i seriju, snimanje gotovo, a da se podsjetimo malo kako je to bilo. Da, bila je priča kao Milan Marić ne zna da peva. Zna. Kod nas na novogodišnjem programu otpevao upravo pesmu Ponoć. On ljudi pevao. Da pogledamo taj detalj, da se podsjetimo. Ponoć je ostao sam opet sam. Ponoć je, nikog nema koga zna. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne ču. Publike ovdje u studiju poletaše čaše, ja se znojim za vreme snimanja emisije, a ti nam objasni kako si se znoji u studiju. A ti u kabini. Ja sam imao kardio dok sam ovo snimao. Odradio si kardio trening i skinuo koga za koliko kalorija? Ja i Željko mi je pomagao. Željko Joksimović. Željko Joksimović, da. To je trajalo i trajalo dok se ja nisam opustio, dok ja nisam poverao da to može. Tako nekako, ajmo, idemo malo po malo, korak po korak. Rekao si mi da si se preznojio 100 puta. Pa kardio, čist trening. Ali čekaj, to je dobro zvučalo. Zašto? Ispalo je super. Ispalo je super i pamtit će se. I dosta nam je samo Malkice u kafani. I Edip može u kafani. I tako je u JDP-u od ove nove jesenje sezone. Ta predstava je u stvari otvorila
novu sezonu. Jest. Kakav je, Milane, taj Edip u kafani više od 2000 godina kasnije? Pa eto, nekako kad su me pozvali i rekli da se radi Edip, ja sam nekako imao neku bojazan u smislu antike, koliko to sad, šta mi tu možemo da uradimo, to je uvek nekako pipavo. Nisam znao šta da očekujem, pogotovo što nisam Vito Taufer koji je režirao, nismo se poznavali, ja sam čuo za njega, ali ne znam, nisam znao ko je, nismo se upoznali nikad. I onda on kad je došao, prva stvar koju je rekao je da će predstava trajati sat i 30 i da će se Edip dešavati u kafani. U kafani. Mi smo svi, jao, ne, nemoj, molim te, što sad, kao došli u Srbiju, pa kao sad mora kafana. I on je rekao, ne, pošto on 30 godina nije bio, od 80 i neki nije bio u Srbiji. Onda kaže, nije mu uopšte bilo jasno kao na što mi mislimo. Pa ne zbog toga, nego zato što, mislim, to jeste tačno i divna odluka, njegova pametna jeste bila da stavi to u kafanu iz prostog razloga što sam Edipo Sofoklo se događa na javnom mestu ispred dvora. Dakle, ništa se ne događa u dvoru, nego negde gde mogu i pastiri, i kralj, i svi da se nađu u istom i da su svako svoj na svome. Dakle, neko javno mesto. I on je danas rekao, ok, pa koje je to javno mesto gde mogu realno da se svi nađu? Pa jeste kafana. Jel kafana mesto gde se završavaju poslovi? Sve se kaže. Kafana jeste mesto gde se završavaju poslovi. Najbolji novinarska dela su nastale tamo, pesme i sve ostalo. A onda je Magnifico uradio isto divnu muziku za to. Nekako motivisan u tim horskim pesmama koju on rešio da ne želi da ih stavi u dramsku formu, nego da želi da ostanu pesme. Po motivima tih horskih pesama je Magnifico uradio muziku i to je nekako stvarno sve kliknulo i eto, igramo i volimo da igramo i publika voli da volimo. Volimo da gledamo. Hvala ti što si bio danas sa nama. Hvala. Zvali bi te češće, nemoj čekati 2028. Molim te. Nemoj da prođe 5 godina. Imamo čemu da prikrije. Imamo uvek, ne vrini se. Hvala ti puno što si bio danas. Srećno nadalje, želite ekipa Šarenice i da se družimo što pre.